Ćao ljudi, šta se radi? Sad je 9 uveče, 9.15 uveče. Plan je za sutra da jedan dođe kod mene i da zajedno zamenimo auspuh na golfu i stavimo distancere. Pošto ja nisam danas stigao u toku dana da sklopim auspuh, ja ću to sada uradim, da bi nam sutra ostalo vremena da polako ugradimo mi to, pošto nismo sigurni koliko će nam trebati. E sad, video počinje ovako. E sad, pre nego što ja počnem da sklapam ovo čudo, treba prvo da izbacim ovo napolje. Inače, crkao mi je podizač prozora. Ispravim. Crko je regulator prozora. Stvarčica koja ga spušta kad povučete kvaku, a kad zatvorite ga diže. Ne znam, 200-300 dolara košta deo i verovatno još toliko da se popravi. Vidjet ćemo šta će biti. Nego. Da vidimo mi šta to stiglo ovde. X-Force. Nevjerojatno mi je da ova kutija kod mene već 7 dana, da nisam pipnuo, da nisam otvorio već ništa jednotra. Odoh pala pa da nastavim. Pusto, tako da idem po komp i da vidim mogu li nađem pusto. Sad, kako sam ja to razumeo, imam ovaj straight pipe, a i onaj muffler, mogu da biram šta želim da stavim. Nisam zategao sve šafe do kraja, zato što hoću sutra popričam sa jednim, mislim da on ovo preradio, ja nisam, hoću budem siguran da ovo je lepo sklopljeno. Meni deluje to. Sve trase to tekne naravno i kao što rekao, topovi izgledaju vrhunski. Ja sam sklopio auspuh, ali ga nisam skoro zategao iz razloga što nisam gledao da sam lepo radio. Vidjet ćemo sutra kad dođe jedan dalje to sve kako treba. Ništa, to je bilo to. Ja već sada završavam, a sad sljedeći deo gradnje. I'm not afraid to die.
Šta si rekao? Rekao, uvek si u pravu, pa što nisi rekao, treba će nam pola sata, pa nam pola sata treba, ne tri sata. Kada sam ti rekao da će nam trebati više, zato što, pazim, šta god da radiš na automobilu, uvijek dodaj bar duplo, bar. Šta god da ti misliš da će biti tako, vjeruj mi, treba će ti mnogo više. Ja ne vidim kako mogu dostati ovdje. Bili busy, a ja ništa nisam mogao da snimim. Šta smo radili, bro? Skinuli smo... E sad, skinuli smo stadion, smo snimili si ga ti. Zamijenili nosače ove gumene na novi i sad je ostalo samo to manje više. Da ga ugradim. Jedina opcija ti je bila, inače zato što ti prije objasnio, bila je George opcija u njegovom X-Force-u, Mega-Force-u, da bude da stavi se ovaj da među. Bude tiši. Da, ovo je kao jedan mali rezonator, ako pogledate na ovu stranu, zamijenio bi ovu veliku stvar. Međutim, Đorđe odlučio odmah na... Đorđe odmah odlučio na full high. Pa šta volume. Bude, bude. Pa mislim, je to tako pametno, šta ja znam. Ja, ovo lagano bilo do sad, pa zamijenit ćemo, ako nam se ne svidi. Zajmo, 3 sati. Da, znaš kako sam ja tu radio, ja sam kao sinoć uzeo, snimio kako sam sklopio ovo, što sam na kraju radio naopako, pa sam ga malo propet ponovo sklapao. Kao bila ideja, znaš, mi to da radimo, međutim, pogledaj, jedva smo popeli auto, jedva smo napravili prostor, jedva smo vrnuli šafove, među ostalom ti sve to snimio, tako da, bilo je zabavno. Da nije bilo tvog ovog tajnog napitka. Realno, sad ostaje najvažniji dio, odnosno najzgodljiviji dio, to je vratiti novi, i da čuješ kako se zvuči, bro. Ovo sranje nas je zajebavalo baš lepo. Inače. Problem kod ovih, to što Đorđe govori, je što ovdje je lagano, vidite ovo. Znači, fin nastavak, međutim, ako dođete ovamo, kod Volkswagena fabrički je nevjerovatno... Malo debi. Da. I onda je mnogo, mnogo teško skinuti. Yeah, exactly. That girth. Cool, man. Okay. Ajmo, brodo, građaj. Inače, da objasnim šta se desilo. Sad, kad smo mi radili auspuh, ja sam bio malo u žurbi. Imao smo neke planove, to jest poslovne obaveze, to popodneva. I meni i jednom je trebalo mnogo dugo da skinemo originalni auspuh sa golfa. Iz tog razloga morali smo požurimo sa ugradnjom, pogotovo sa distancerima. Ja sam bio pod autom dobar deo popodneva i nisam mnogo toga snimio, ali on jeste. Detalje o ugradnji i celokupnu gradnju auspuha i distancera vidjet ćete kod njega na klipu koji će izaći možda pre, možda posle ovog, nismo se još dogovorili. Što se mene tiče, ja ću sad vam pokažem kako se čuva auspuh i idem da se provozim da nađem negdje neki put gdje mogu da vam pokažem neki drive-by zvukove kako to izgleda. Što se videa tiče, to je bilo to, završit ćemo sad sa snimkom i zvukom auspuha. Vama hvala ljudi što ste gledali. Znam da nije ispalo baš najbolje, ali kažem vam polako, dajte i malo vremena da se ukapiram sa ovim
i obećavam da će biti bolje. Hvala vam još jednom na vrhunskom feedbacku na prvi video, stvarno nisam očekivao ni toliko pregleda, ni sabova, drago mi vam se sve sviđa. Ako imate neki komentar, ostavite ispod videa, ja ću se truditi da iz svaki video bude sve bolji i bolji. To je bilo to, žive ljudi, hvala vam puno. Distanceri izgledaju, došli su jedan i drugi točak skroz do kraja, pozadnje je malo šire, baš je raširilo auto skroz. Auspuh izgleda ovako, dosta su veći ovi, kako se zove, tipovi, mnogo to lepše izgleda. Sada vidimo kako se to čuje.